drama. Mensur Ajdar Pašić se sinoć posvađao sa obezbeđenjem zbog toga što nije želeo da poštuje pravila života u zadruzi i zatim napravio dramu zbog toga. Kako pravila nalažu, zadrugari odlaze do studija u kombiju i isto tako, kada se nastup završi, oni se vraćaju kombijem na imanje kako bi se sprečilo da dođe u kontakt sa nekim. Mensur je odbio da nakon nastupa uđe u kombi tražeći da ide peške, što je strogo zabranjeno. Obezbeđenje ga je najljubaznije zamolilo da uđe u kombi, na što je on uzvratio pretnjama i agresivnim ponašanjem. Zbog ovoga se njegova devojka Mina Vrbaški naljutila na njega, te nije želela da priča s njim, što je on ispričao Marku Đedoviću i Davidu Dragojeviću u pubu. Boli me, smeta mi, pita mi šta je problem, on ignoriše. Možda je nju pogodila reakcija ta moja, priznao je Mensur. Mensurovo ponašanje su prokomentarisali Ana Korać i Lepi Mića. Apsolutno ništa, samo par reči prepričavale Ana Mići događaje. Neka se svađaju samo da ga neko nije udario, nadovezao se pevač. Ne, baš ništa, ja sam tu znala da će Mensur izdramiti. Znaš kako ovde se pravi od komarca magarac, prokomentarisala je Koraćeva. Po svojoj prilici, njegovo ponašanje neće proći bez kazne.